Ispričati priču i život od 80 i neku godinu je teško u nekom kratkom vremenu, ali moj sagovornik je Sava Dević, nekad bi rekli istaknuti društveno-politički radnik, sindikalac. Znali su ga kao Savu sindikalca, a sad u ovom trenutku i ovih godina sindikalci u ovo vreme aktivni, te zakon o radu, te kresanje plata, te kresanje penzija, te ovo, to ono. Kako je, Savo, bilo u sindikatu raditi nekada kada ste vi radili? Pa slušajte, doduše ja sam pre toga bio predsednik omladine dve godine, po 61. do 65. predsednik opštinskog sindikalnog veća i dalje onih funkcija koje do Sreza, Sremska Mitrovica, do pokrajinskog veća sindikata i tako dalje. Međutim, mogu vam kažem, 61. godine Inđija imala negdje, koliko se ja sećam, oko 17.000 stanovnika. Od tih 17.000, 8.700 je bilo u radnom odnosu, u društvenom sektoru. Znači polovina. Polovina. I još 1.500 prijavljenih radnika kod privatnika. I jedno računajući 1.000 koji nisu bili prijavljeni. E sad vidite, nekada kad se u 2 sata išlo s posla, od željezničke stanice do centra si morao da paziš kako prolaziš, toliko je kad počne radnici iz Dokila, Ukusa, Trikopreda, Bruna, Ciglane, da idu kući radnici s posla, to maltene da vidi jedna kolona ljudi koje ne može čovjek sada shvatiti uopšte da je tako nekad bilo. Sindikat u to vreme je imao ulogu i činio je nešto. Ovo sada iskreno da vam kažem je sramota. Sramota je da na radni, u radničkoj klasi na čelo bude bogataš. Kakav je to sindikat i kako taj treba da čuva interese? Gde su bili pre 20 godina? Ja sam imao prilike 93. godine, mislim da je 93. ne, ili je 2009. kad je Zoran Đinđić bio u Inđiji, da postavim pitanje njemu, kad je govorio o toj takozvanoj demokratiji, koja meni uopšte nije jasna šta je to, pitao gde je u vašem programu Savez sindikata. On ovako kaže, meni odgovor je bio, pa ako hoće mogu da nam se pridruže. Tada je trebao sindikat da se pojavi, a ne sada, koji su sada, i što najgore, zakon za formiranje političkih stranaka ili sindikata treba 100 potpisa da bi mogao da osniva svoju stranku, a treba ti 3 potpisa da organizuje svoj sindikat. Kako može taj sindikat da funkcioniše kad u jednoj ustanovi imaš 3 vrste sindikata? To ne ide. Ne može to. Međutim, to je taktika. Neću da govorim sad o Evropi, jer sam čitav Evropa, iskreno da vam kažem, sve što radim, radi se na uništenju praktično države. Šta ćemo mi sutra biti, robovi? Kad budu vlasnici države, kapitala budu strani, šta će Srbin biti u ovoj državi?